Pozdrav svima, u ovom vidu vežbamo deljivost brojeva. Prvi zadatak u broju 199xx6y odredi nepoznate cifre tako da broj bude deljiv sa 12. Dobro, dakle imamo broj 199, dva puta imamo x, pa imamo šesticu, pa y. Broj treba da bude deljiv sa 12, a broj će biti deljiv sa 12 s obzirom da se dobije 12 kao 3 puta 4, onda kada je deljiv sa 3 i sa 4. Naravno, ukoliko je deljiv sa 4, on je deljiv i sa 2, pa zato ne pišemo puta 2 puta 2, nego pišemo puta 4. E sad, prvo posmatramo dakle, kada je broj deljiv sa 4, onda kada mu se ovaj dvocifreni završetak, dakle 6y, deli sa 4. Da bi ovo bilo deljivo sa 4, ovo y može da bude ili 0, ili 4, ili, dakle, za 4 više, 8. Dakle, 60 je deljivo sa 4, pa je sledeći broj 64, pa je sledeći 68. E sad, prvo posmatramo ukoliko je y jednako 0, koliko će biti x. Tu nam pomaže pravilo za trojku. Znamo da je broj deljiv sa 3, onda kada mu je zbir cifara deljiv sa 3. Pa imamo 1 plus 9 je 10, plus 9 je 19, plus 6, zapisat ću ovako ovde, 25. Ukoliko je y 0, onda će zbir ostati 25. Pa koliko onda x može da bude? Prvi broj veći od 25 koji je deljiv sa 3 je 27. Što znači to je za 2 više. Pošto imamo xx, dakle, onda će x biti 1, jer 1 plus 1 je 2 i 2 plus 25 bi bilo 27. Dakle, sad smo na 27, a sledeći broj koji bi bio deljiv sa 3 je 30. Da li možemo da dobijemo 30? Dakle, od 25 do 30 nam fali još 5, a kada 5 podelimo sa 2, to je 2,5, tako da ne može, dakle, takva cifra ne postoji. Dakle, to je nemoguće. Sledeće bi bilo 33. Od 25 do 33 je 8. Dakle, 8 mogu da podelim sa 2, dakle, u tom slučaju bi x bio 4. 4 plus 4 je 8, plus 25 je 33 i to je deljivo sa 3. I da vidimo dalje, može sledeći 36. Dakle, od 25 do 36 fali nam još 11. 11 ne mogu da podelim sa 2, tako da to otpada. I sledeći je 39. Od 25 do 39 to je 14. 14 mogu da podelim sa 2, to će biti 7. Tako da x će biti u tom slučaju 7. Dakle, ovde imamo već jedno 4 broja. Dakle, za prvu ovu kada je y jednako 0, imat ćemo broj 199, pa 1160. Drugi će biti 199, 4460 i treći broj bi bio 199777600. Sad posmatramo dakle kada je y 4. Ukoliko je y 4, s obzirom da ovde imamo 25, sad moramo da dodamo 24, pa je prvi broj dakle 29. 29 nije deljivo sa 3, ali prvi broj koji bi bio je 30. S obzirom da je razlika samo 1, dakle ovo posmatramo kao dakle, taj neki početni, jer više nije 25, 25 je bilo dok je ovde bilo 0, sada kada je 4, podižemo za 4, pa je to 29. S obzirom da je razlika samo 1, a mi 1 ne možemo da podelimo sa 2, dakle, 30 otpada, sad idemo na 33, dakle, za 3 veći broj. Od 29 do 33 je 4, 4 mogu da podelim sa 2, tako da je to 2, pa će u tom slučaju x biti 2. Sledeći bi bilo 36, razlika je 7, pošto je neparan, dakle, to ne može. Sledeći je 39, razlika je 10, tako da će to kad podelimo sa 2 biti 5. Dakle, plus 3, to je 42, razlika je
13, dakle to neće moći. Sljedeći bi bio 45, razlika je 16. 16 kad podelim sa 2 je 8. I mislim da je to to. Sljedeći bi bio 48, ali to, dakle razlika je 9, to ne može, 19, to ne može da se podeli sa 2, tako da to otpada. Pa ćemo imati, dakle, četvrtu mogućnost. Dakle, 1, 9, 9, sada nam je x 2, 2, pa imamo 6 i sada nam je y 4. Peta mogućnost, 1, 9, 9, sada imamo 5, 5, 6, 4. Šesta mogućnost, 1, 9, 9, sada imamo 8, 8, 6, 4. I sad se prebacujemo, dakle, ukoliko je 8 na kraju, odnosno ukoliko je y 8, i imat ćemo 25 plus 8 je 33. Pa nam je taj početni broj 33. Dakle, u tom slučaju, s obzirom da 33 jeste deljivo sa 3, onda ćemo za x uzeti 0. Dakle, da se ništa ne bi promenilo, x će biti 0, jer kad sabiramo sa 0, rezultat ostaje isti 33. Sljedeći je za 3 viši, dakle 36. Dakle, pošto je za 3 više, to neće moći, jer 3 ne možemo da podelimo sa 2. Zatim imamo 39, dakle to je za 6 više, to mogu da podelim sa 2, 6 podijeljeno sa 2 je 3, tako da će x biti 3. Delimo sa 2 zato što imamo 2x-a. Sad idemo ovdje 42, razlika je 9, pošto ne može da se podeli, preskačemo. Idemo dalje, sljedeći je 45. Dakle, ovdje je razlika 12, što znači može da se podeli, bit će rezultat 6. I da vidimo, sljedeći bi bio 48, razlika je 15, ne može da se podeli i mislim da može, dakle, čak i 51. Tu je razlika 18, što znači može da se podeli, to će biti 9, što znači da ovdje imamo 4 moguća broja. Dakle, ovako, pisat ćemo ovdje, ajde ovako, sedma mogućnost, 1, 9, 9, pa umjesto x-a pišemo 0, 0, 6, 8, pa sad idemo osma mogućnost, 1, 9, 9, sad imamo 3, 3, 6, 8, deveta mogućnost će biti 1, 9, 9, 6, 6, 6 još jednom, pa ide osmica na kraju. I deseta mogućnost, 1, 9, 9, rekli smo da može 9, 9, 6, 8. I dakle, ovo su sve mogućnosti, odnosno sva rješenja ovog zadatka. Dakle, bitno je da 12 rastavite na 3 puta 4 i da znate koje je pravilo deljivosti sa 4 i sa 3. Jer broj će biti deljiv sa 12 onda kada je deljiv i sa 3 i sa 4. Dakle, za 4 mora ovaj dvocifreni ovdje završetak da bude deljiv sa 4 i zbog toga smo izabrali ove 3 cifre kao moguća rješenja, jer u tom slučaju bi, dakle, taj ostatak bio deljiv sa 4. Pošto ovaj broj mora da bude deljiv sa 3, tražimo i x, tako što pravilo za broj 3 glasi zbir cifara mora da bude deljiv sa 3. Dakle, pronađemo koliki je zbir i onda nadodajemo da vidimo koliko x može da bude, dakle, da dobijemo taj broj koji je deljiv sa 3. I onda dobijete sva ova rješenja. U suštini ovaj zadatak možemo da kažemo da je malo za višu ocenu, dakle malo je teži. Idemo na drugi zadatak. Odredi cifre x i y tako da broj x2018y bude deljiv sa 36. Dakle, kada će broj biti deljiv sa 36? S obzirom da se 36 dobija kao 9 puta 4, dakle mora da bude deljiv i sa 9
i sa 4. Pa dobijemo, dakle, slično kao i u prethodnom zadatku, samo što sad tražimo, dakle, umjesto trojke deljivo sa brojem 9, koji se nalaze na potpuno isti način. Dakle, broj je deljiv sa 9, onda kada je zbir cifara deljiv sa 9. Ajmo da prepišemo ovaj broj. Opet krećemo od četvorke, jer prvo moramo da odredimo taj, dakle, završetak. Kada će broj biti deljiv sa 4? Kada je, dakle, ovaj dvocifreni završetak deljiv sa 4? Mi znamo da je 80 deljivo sa 4, tako da y može da bude 0. Sledeće će biti za 4 više, to je četvorki. Sledeće će biti takođe za 4 više, a to je 8. Jer znate, kad imate, dakle, ono množenje, dakle, taj proizvod se povećava za 4 i onda znamo, dakle, da će biti deljiv svaki onaj za 4 veći. Sad kad smo ovo uradili, tražimo x. Dakle, prvo posmatramo ukoliko y jednako 0, saberemo cifre koje imamo, 2 plus 0 je 2, plus 1 3, plus 8 11. Dakle, to je početno. Ukoliko je y 0, onda nam ostane 11. 11 nije deljivo sa 9, tako da posmatramo koji je prvi broj koji je veći od 11, a deljiv sa 9. To će biti, po svemu sudeći, 18. Tako da, s obzirom da od 11 do 18 imamo 7, x će biti 7. I kod ovog zadatka neće biti previše mogućnosti, zato što je 9, dakle, kod trojke imamo manju razliku, pa možemo više cifre da ubacimo. Ovde nećemo moći, jer već smo dobili 7, sledeće bi bilo za 9 veći, a to već nije cifra, nego dvocifren broj. Tako da u ovom slučaju, kod prve mogućnosti, to će biti samo broj 7, 2, 0, 1, 8, 0, dakle, to je prvo rešenje. Prebacujemo se ukoliko y 4, dakle, onda više neće biti 11, nego će biti 15, dakle, taj početni. Pošto 15, dakle, zbir nam je trenutno 15, a pošto 15 nije deljivo sa 9, prvi broj koji je veći, a deljiv je sa 9, je 18. Što znači da će nam x u tom slučaju biti 3, jer 15 plus 3 je 18. Tako da imamo 3, 2, 0, 1, sad imamo 8, 4. Sljedeći broj bi bio, dakle, bilo je 18, 27, a da to dobijemo, dakle, treba nam 12, tako da to otpada. Prebacujemo se na osmicu. Kod osmice imamo 11 plus 8 je 19, dakle, to nam je prvi početni broj, on nije deljiv sa 9, tako da uvećavamo prvi broj koji je veći od 19, a deljiv je sa 9 je 27. Od 19 do 27 nam fali 8, tako da će u ovom slučaju x biti 8. Pa treća mogućnost je 8, 2, 0, 1, 8, 8. I ovo su sva moguća rešenja za ovaj zadatak. Idemo na treći zadatak koji kaže: umjesto slova x i y stavi dve različite cifre tako da broj, prepisat ću ga dole, x 1, 4, 3, y bude deljiv sa 45. Dakle, 45 mogu rastaviti na 9 puta 5, što znači da ovaj broj mora biti deljiv i sa 5 i sa 9. Pošto pravilo za 5 glasi da je broj deljiv sa 5 onda kada se završava na 0 i na 5, dakle, za y ćemo imati ove dve mogućnosti. Tražimo x uz pomoć pravila za deljivo sa 9. Zbir cifara, 1 i 4 je 5 i 3 8. Kada dodam 0, 8 plus 0 je 8. Tako da gledamo koliko može x da bude. Dakle, imamo početnu 8, prvi broj veći od toga koji je deljiv sa 9 je 9, tako da u tom slučaju x može da bude 1.
I ja ću ovdje sad zapisati, dakle, prvu mogućnost, a to je 1, 1, 4, 3, pa imamo 0 na kraju. Sljedeći broj je za 9 veći, a 1 plus 9 je 10, dvocifren broj, tako da ne može. Prebacujemo se da posljednja cifra bude 5. U tom slučaju zbir cifara će biti, dakle, 8 plus 5, što je 13, a prvi broj veći, a deljiv sa 9 je, dakle, 18, što je za 5 više, tako da ovdje mogu da stavim peticu na početku. Pa će broj biti 5, 1, 4, 3 i na kraju imamo 5. Sljedeći broj bi bio 5 plus 9, 14, dakle, deljiv sa 9, dakle, morali bi da podignemo za 9, a 5 plus 9 je 14, već je dvocifreni broj, dakle, nemamo više mogućnosti. Nama treba cifra, ne treba nam dvocifren broj, tako da su samo moguća ova dva rješenja. Dakle, bitno je da složen broj rastavite, da vidite kako se on dobija, da bi mogli da odredite sa kojim brojevima je deljiv. I onda koristite, dakle, samo pravila deljivosti i polako uvek postupno ovo rešavate, razmišljate, jer uvek kod ovakvih zadataka postoje više mogućih rješenja. To je sve za ovaj video. Pozdrav!